Kod nas u studiju večeras kamerni sastav Trioli, a čine ga Magdalena Temunović, dobar dan ili dobro veče i Dobro večer. dobrodošla. Zatim Marko Grmić, dobar dan i dobrodošao. I njihov profesor, gospodin, profesor tambure, gospodin Milan Pridraški. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam lijepo. Evo nešto pre svega da kažemo o vašem kamernom sastavu. Pa naš kamerni sastav Triola, znači ima 6 članova, to su učenici srednje muzičke škole i ima jedan profesor koji svira klavir, on je korepetitor za taj kamerni sastav. Znači ukupno imamo 7 članova. Ovaj sastav je nastupio ove godine na večeri kamerne muzike. To je koncert koji organizuje muzička škola Subotica, obično negde sredinom februara, i taj koncert se odvija u Velikoj vešnici gradske kuće. To je jedan veoma lep i bogat koncert. Znači, tu smo nastupili i potom smo nastupili na 17. smotri Vojvođanske tambure u Kikindi. To je festival tamburaške muzike i tu smo osvojili prvu nagradu. Da, to je bilo nedavno, tako to je ta nagrada? Da, to je bilo nedavno, 4. marta, da, u Kikindi. Evo ovako, pre svega da kažemo ko sve čini sastav, dakle šta Marko svira u sastavu i Magdalena. Marko, izvoli. Ima nas, znači, 7, kako je rekao profesor, 7 člana svira klavir, uh-huh. Imamo 2 prime, Ivana i Lea, 2 bas prime, Ivan i ja, i imamo tamburašku kontru, Magdalenu, i tamburaško čelo, još jedan Marko. Dakle, ideja da napravite ovakav sastav? Pa, znači, to je obavezno u muzičkoj školi, svi odseci imaju kamerne ansamble, uh-huh. Tako da nam je to obaveza i mi smo napravili naš kamerni ansambl tamburaški. Gde ste sve, pored ovog takmičenja sa koje ste osvojili nagradu, imali priliku da nastupite zajedno? Pa imali smo na svim prigodama koje organizuje muzička škola, na koncertima, znači svuda gde je potrebno. Zatim bili smo na festivalu tamburaške muzike u Požegi, to je međunarodno takmičenje. Znači, na koncertima koje organizuje muzička škola, na tim koncertima mi učestvujemo. Nekako koncerti gde je zastupljena tambura su izuzetno posećeni, pogotovo kada je u pitanju Subotica. Pa evo nešto da kažemo o istima. Koliko je značajno vama da svirate na tamburi? Može. Pa veoma je značajno, naravno. Volimo kad napravimo neki koncert, ako nam dođu neke gosti, druge kolege, da vidimo muziciranje od drugačije, sa drugačijeg područja. Uh-huh. Tako da, dosta volim kad nastupamo, da solo ili sa orkestrom ili kamerna. Isto idemo i na takmičenje, sad nas čekaju i međunarodno i državno takmičenje u Novom Sadu, na koje se isto pripremamo, i to nas evo sad čeka. Tako da donosimo još nove nagrade. Koja je razlika između nastupanja solo i ovom zajedničkom nastupu kao sastav? Za mene je velika jako, zato što nije svejedno kad sviram sama sa korepetitorom ili nas više, pa smo malo sigurni, držimo se, ali velika je trima svakako. Da li ste jedna drugom u sklopu sastava najveći kritičari? Pa jeste. Sigurno. Pretpostavljam da ono što publika ili jedan deo publike koja nije profilisana u tom smeru, koja isključivo sluša, ne primećuje ono što primećujete vi? Ne, pa naravno. Nije isto. Mislim, mi primetimo neke naše greške pa se ispravimo, povežbamo, ali publika to drugačije doživljava, što je dobro. Pa nas dobijemo dobre kritike, komentare, pohvale, naravno. Tako da, ali sami sebi kritikujemo malo pa se ispravimo i vežbamo. Dosta. Pretpostavljam da dosta vežbate. Kako profesor gleda na to? Pa mislim da su veoma vredni, da lepo rade. Ja aranžiram za taj sastav. Znači, prikupljam narodne melodije, da li mađarske, da li rumunske, da li ruske. To aranžiram i mi to izvodimo veoma uspešno. To veoma lepo zvuči. Koliko je potrebno za jednu numeru uvežbavanja? Pa obično nam je potrebno 2 do 3 meseca da uvežbamo jednu lepu numeru, 4-5 minuta lepe muzike. A koliko je potrebno vremena da se pripremite za jedno takmičenje? Pa solo ili kamerno? U sklopu sastava? Pa,
To treba vremena, naravno, koncentracije da svi nađemo jedno mesto da se uvežba, ali sve se to na kraju isplati. Evo, doneli smo prvu nagradu, tako da trud se uvijek isplati. Možemo da kažemo kakva je bila konkurencija kada je u pitanju ovo takmičenje? Pa konkurencija je bila veoma jaka, znači imali smo konkurenciju na primjer iz Subotičkog tamburaškog orkestra. Oni su veoma dobro pripremljeni, veoma dobro uvežbani, izuzetno dobro aranžirano, tako da to je, eto recimo, to nam je bila jaka konkurencija. Marko, kako ti gledaš, da li ti je lakše nastupiti samostalno ili u sastavu? Svakako je lakše u sastavu, tu smo svi zajedno i najveći problem kad izađeš sam na scenu, ti si sam, jedini, svi gledaju tebe, ovdje ipak se malo raširi sve to, čak i neka mala greška se pokrije sa nekim drugim instrumentima. Dakle, to je u stvari poenta. Što se tiče same tambure i odabira tambure kao instrumenta, da li možete ovako da kažete odmah neki razlog ili zašto je baš tambura? Pa evo, ja sam, na primjer, od malena u tom muzičkom tamburaškom svijetu, pošto mi je i otac isto profesor tambure, pa ovo, eto, rodila se ta neka ljubav prema njoj. I evo, već 10 godina sam sa njom i evo, dosta sam toga uspjela sa njom i čekam još dosta toga. Koja su to neka takmičenja koja su za tebe kao individualca posebno značajna? Pa imamo samo tri vrste takmičenja, to je vojvođensko, to što je sad bilo, međunarodno koje je malo veći nivo, da kažem, i državno, što je čak najjače. Tako da to su mi ta tri koje su nam dosta značajna, a i jedino takmičenje za tamburu. I on se zato pripremio i sad ćemo vidjeti kako će biti. Šta očekuješ? Koje su tvoje ambicije? Ima li tih ambicija kada je u pitanju pa samo ima, takmičenje? Mislim, sve zavisi jer uvijek tu trema. Mislim, mi su svi spremni, uvežbani, ali taj neki minut pred izlazak scene uvijek klikne nešto, pa trema, pa, ali sve to bude na kraju dobro. Vidit ćemo, i konkurencija je tu naravno upitna, tako je. Je dosta jaka i iz druge države, iz Hrvatske. Tako da vidit ćemo kako će biti. Kako preuzimate iskustva ili razmenjujete iskustva sa sastavima, na primjer, iz okruženja? Da li postoji neka razmena? Pa naravno, pričamo s kolegama, upoznamo se s našim vršnjacima, pa pričamo ko kako gleda, ko šta svira, pa razmenjamo kompozicije, muziciranje, naravno, kolegijalnost, pre svega. I ovdje kod nas u Vojvodini ili u Hrvatskoj, koji su isto dobri svirači, pa i s njima se razmenjuju neka iskustva, mišljenja i tako. Ima svega. Gde se stiče najveće iskustvo ili najbolje iskustvo? Dakle, da li na tim nekim probama ili u školi, mislim, ili je to sve zajedno? Kako možemo da damo neku formulu za najbolju vežbu? Pa, vežbanje na probama više, pa gledamo, pa i na nastupima, naravno, vidimo kako se to zvuči, pa onda ispravimo, popravimo, sklonimo nešto, sve to zavisi. Ali vežbanje, to samo jedino možemo. Marko? Ista situacija. Isto mišljenje. Isto mišljenje. Da li profesor ima tremu? Da. Imam tremu i pred njihov nastup i tako. Da, javlja se trema, naravno. Ona kako nas uvijek prati. Nekako kontrolišete. Možete li to kontrolisati ili kada sve počne? Da je... Kada sve to počne, da, tu se onda već gubi trema. No, da. Imate li neke numere koje ste već skupili, koje se nekako očekuju tek da se sa njima radi? Da li postoje neki nivoji? Aha, čeka, ovo ćemo još sačekati, malo nije pa još da, vremen. Naravno da postoje ti nivoji. Sve zavisi kakav je sastav kamernog ansambla. Znači, da li su to učenici prvog srednjeg razreda ili četvrtog srednjeg, koji su mnogo iskusni kao svirači i tako. Od toga dosta zavisi. Evo sada konkretno sa ovaj kamerni sastav, kakve su vam ambicije? Ambicije, što se tiče takmičenja, numera? Pa, znači, što se tiče takmičenja, to smo završili. Znači, jedino sve što sad organizuje muzička škola, sve koncerte koje oni budu organizovali, mi ćemo učestvovati. To su nam ambicije. Dakle, na svakom koncertu da, ćete se pojaviti. Da, da. Koliko su vam značajne ove nagrade, to jest ova nagrada, prva nagrada koju ste osvojili, pogotovo s obzirom da je konkurencija bila izuzetno jaka? Pa, nama je veoma drago što smo ih osvojili. Nama uvijek to znači kao jedno priznanje za naš rad.
da nastavite i dalje, tako, da, pretpostavljam. Da. Hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala vam. Hvala vam. Naravno, toliko je od mene za ovo današnje druženje. Mi se vidimo sutra u isto vreme. Prijatno.